I evo kečigice za mog kumaru Čimeta. Jeli kume, ovo je tek prva faza. Znači, stavit ćemo part, Čime knez za sečenje jede prvi deo, drugi deo, treći, peti, do beskonačno, ade. Sada prvo jedemo malo kečigice, a posle kečige ćemo da pojedemo malo teletine i jagnjetine koja dolazi. Jo, ko će dočekati teletinu? Jebota, ćemo, šta ćemo sve da pojedemo, kume, a? Tu ćeš mi Dejane pojesti sve ove ribe dok ja ovo snimam. Evo, ovo je znači predjel do teletina. Čim je prijatno, brate. Hvala te, brate. Da me samo da se nešto ljutiš. Gde si, kumaro? Pa ti si se svima pozdravio, samo. Nisam, majmo, gde čovječe, znaš kako sam, sinoć sam došao, jebote, kao drogiram, gde je promenio 15 klima, brate. Šta ima? Sjedi, brate, kumarice.